Ovako je kada idete u školu u 21. veku. Mi smo nekada imali predmete domaćinstvo i opšte tehničko obrazovanje. Praktični predmeti. Da li nam ti predmeti nedostaju danas ili ne? Saznajmo u najnovijem izumanju. Joj, neka. I čekaj, imam nešto ti poklonim, vidim. Priručnik za devojčice, za one hrabre devojčice koje ne žive samo u cyber vremenu. Kako si hrabra, nisam ni znala. Ja bi još jedan krug. Ali bez mene. Moja, mogu. Jovana, školski predmeti se dopunjuju sa gotovo svakom generacijom novih učenika i dok neki promene samo ime i nastavni program, drugi potpuno izumru. I danas ih se sećamo nekako sa setom. Kojih se ti predmeta sećaš kada smo bili deca i koje smo imali u školi? Pa ono što je meni ostalo onako sećanje, a što danas je da ovu decu nepoznanica, je recimo domaćinstvo, jer to je nešto što nam je ostavilo neka znanja koje nismo ovako ni svesni koliko nam u svakodnevnom životu su potrebna i praktična, i imamo neku predstavu o nekim stvarima da ne može svako da nam danas prodaja razne priče i reklame i sve živo na osnovu nekih poluinformacija iz medija. Mislim da to današnje deci fali. Oni sve dobijaju kroz medije, a sve te priče su plasirane na jedan način koji uvek iz nečijeg interesa i perspektive koja nije onako objektivna, nije sa željom da se stvarno edukuju. To je ono što čemu škola služi. A to što danas postoji kao domaćinstvo, čini mi se da nije ono što smo mi radili, mada i kod nas je postojalo razlike, neke škole su više insistirale na praksi, pa se tu plelo, pražila su se jaja, pravila se tako neke stvari, učilo se da pegla, dok su neke škole, recimo moja, više to teoretski radili, ali opet puno smo toga naučili o vitaminima, ishrani, o održavanju garderobe, o modi, kako se pristojno obući, kako se lepo ponašati, kakve manire imati za stolom. Time što smo to izbacili nekako iz tog školskog programa, ne samo da smo deci uskratili ta znanja, nego smo im poslali jednu poruku da te stvari nisu toliko važne. Mislim da je to u stvari ono što je suštinski. Oni su naučeni da to nije nešto relevantno u današnjem svetu i da im to ne treba. I time se deca mnogo guraju u to da budu puki potrošači koji su prinuđeni da plaćaju za sve te usluge nekom i postaju sve zavisniji i bespomoćni ukoliko nemaju tog novca da plate sve to. A naš standard je takav da kogu god radio, čovjek ne može prosto da plati nekom da ga zameni u svim tim poslovima, i onda dolazi do te frustracije neke, jer ne uspevamo da napravimo taj balans, da održavamo to svoje domaćinstvo i da u isto vreme radimo i brinemo o deci, i tu su najviše naravno roditelji pogođeni. Tu sam. Čitala ovom priručniku za devojčice kako da zašijem tu. Mama mi je pričala da su oni u školi imali predmet koji se zvao domaćinstvo. Mi sad to nemamo u školi, tako da na tom času ne možemo da naučimo ništa. Ali, uz priručnik možete naučiti kako da zašijete doma. Evo i kako. Prvo, uzmemo konac kojim želimo da zašijemo. Odmotamo ga otprilike i otečemo. Uzmemo iglu i kroz iglene uši provučemo konac. Kada smo konačno provukli konac, vežemo ga. Uzmemo dugme i tkaninu, dugme koje želimo da zašijemo. Moje dugme ima dve rupe, imate dugmiće sa četiri. I ovako. Uvek idemo od ozdo
ovako. Jel ne želimo da nam se vidi čvor? Postupak ponovimo više puta. Kada ste ga fiksirali i želite ga završiti, uzmete iglu, provučete ispod svih ovih končića. I višak isečete. Kada smo provukli, provlačimo ovako kroz. To imaće tada. Evo ga i majstor koca. Provučemo. Opa. Zategnemo, odsečemo višak. I dugme će biti ušiveno. Moje prvo dugme je ušiveno, a sada idem da naučim još nešto iz priručnika za devojčice. Da li tvoje deca umeju da ušiju dugme? Pa, bojim se da ovo najmlađe, bar mislim da ne bi umelo, ali sad, i to je recimo interesantno. Dugme danas ušiti detetu i nije toliko potrebno, zato što je njihova garderoba čak napravljena tako da ti dugmići više skoro i da ne postoje. I to je povezano sa tom njihovom bespomoćnošću. Sve se pravi tako, patike, bez pertli, jer ko će danas dete naučiti da veze petla, pa samo na lepljenje, ne znam do kog razreda, odeća je sva samo na lastiše, rastegljiva preko glave, ti dugmići praktično više ne postoji, zato i ja sama ne pamtim kad sam ušila neko dugme, ne, odeća na više nema dugmiće. Potpuno smo... Imaš na bluzi. pa dobro, po nešto, ali kažem, pogotovo ta dečija odeća je tako prilagođena da ništa ne mora prstićima da se mnogo petlja. Tako da je sve to slika današnjeg vremena i te neke prezaštićenosti dece od svih tih nekih napora da sve bude jednostavno i da nijako čega ne moraju da se zamaraju. Hvala ti na razgovoru, pozdravi porodicu i uživo se uskoro družimo i u studiju izuvanja. Pozdrav! Na pozivu, pozdrav!